I evo, pozdrav dragi prijatelji iz Kana. Ovo je naš zadnji dan, sutra već putujemo, znači zadnji dan na plaži, jer sutra nećemo imati vremena da idemo, zato što putujemo za London, imamo avion negde oko 3 sata, mislim, ali treba nam do Nice, jer polećemo iz Nice sa aerodroma, pa nam treba onda iz Kana da odemo do Nice, jedno sat i po vremena ili sat vremena, tako nešto, a onda letimo za London, znači nećemo imati vremena i mnogo mi je žao, iskreno, zato što mislim, mi smo ovde od prilike 9 dana, jer i prvog dana kada smo došle u subotu odmah smo otišle na plažu, ali hoću da vam ovo kažem. Ja sam bila, znači, u martu na Kipar 2 nedelje, međutim mislim da ovo 8-9 dana, bar meni Maji, nije dovoljno odmora i mi uvek želimo da imamo više. 2 nedelje otprilike je nešto što je normalno za odmor, bar za nas. Ima ljudi kojima je dosadno posle nedelju dana, pa hoće da se vrati kući. Međutim, nama je stvarno malo i sad nam je žao što sutra, večeras već mora da se pakujemo i da idemo, a u principu bi trebalo da ostanemo još nedelju dana. Jer tamo čovjek upozna, zna gde treba da ide i tako dalje. I odmah treba da se vraća. To je ono što mi stvarno ne volimo. Mislim, uvek mi bude žao ljudi kad mi odemo negdje 2 nedelje i postoje ljudi koji posle nedelju dana se već jadni pakuju da se vraćaju i nama bude žao zbog toga. Sad nam je žao nas samih. Tako da smatram da holiday treba da bude odmor, znači otprilike 2 nedelje. Kažem, kako ko, nekom bude dosadno. Moja sestra, recimo, koju pozdravljam, kaže da 7 dana njoj dosta i ne trebaju više i bude joj dosadno posle. Međutim, to ne važi za nas stvarno. Hoću da vam kažem za Francusku rivijeru, Cannes i tako dalje, kako je ovde, kakve su cene. I evo ovde možete vidite hotel, jedan prelepi hotel. Ovde je stvarno prelepo, znači more je prelepo, toplo, ovo je kraj avgusta i zaista temperature su visoke. Juče je bilo toliko vruće, išle smo za Monako, Maja i ja, i toliko je bilo vruće da smo crkle stvarno celog dana. Međutim, grad se sastoji samo iz hotela, restorana, prodavnica koje su kao Prada, Gucci i ostale, Dior, znači sve francuski brendovi, tako da je jako skupo, stvarno. Ovde postoje Grand Hotel i još jedan hotel. Evo su oni dole, sad ću da vam pokažem sve ovo, jer tako ide, pored plaže su hoteli, znači u ovom pravcu dole ti hoteli, kao što je Grand, Splendid i ostali. Da li vi verujete da su oni i po 15.000 € noć? Mislim, prosto je neverovatno. Mislim, to dolazi zato što, evo, ova zgrada ovde je zgrada filmskog festivala, znači gde se održava Kanski poznati filmski festival, to je ta zgrada, i tu dolaze poznate ličnosti, glumci, bogataši, stvarno ljudi koji imaju pare, jednostavno imaju pare. Ja ovde sam našla jednu stolicu, sad ću tu malo da sednem, jer se nalazim na nekom kao na nekom betonu, kao što vidite, koji je kan u moru. I znači stvarno, znate kakve su jahte? Evo, recimo, ja ne znam da li ću moći da vam pokažem ovu jahtu koja tamo ide. Koja je to neobičnog oblika, koje su to neobične stvari, koje su to ogromne jahte. To je, znate šta, ja sam snimila ovaj, kako se zove, luku ovde, znači luku u Kanu, u Monaku. To su stvarno brodovi da pamet čovek stane. Eto, imala sam prilike da sretnem i hrvatsku posadu na jednom brodu koja je radi ovde, znači rade celog leta, ide od mesta do mesta, upoznala sam Šimeta, pričala sam malo sa njim, ima ih valjda petoro iz Splita su na tom brodu i rade, voze putnike okolo. Ovde sam, javila mi se jedna Tanja koja je tu sa bratom i roditeljima i sa decom od brata, ovde je na odmoru, pa se nadam da ćemo se danas videti jer mi se javila da je u Kanu, a živi u Parizu inače. Mislim, uvek interesantnih stvari bude. Eto, sad malo da krenem. Znači, evo vidite kako su brodovi lepi. Imamo predivno iskustvo i dobar video sa ostrva gde smo išli da posjetimo jedno malo ostrvo gde se nalazi manastir iz vrlo ranog, možda 10. 11. veka, obnovljen u 16. veku i tu je došao neki monah koji, postoji legenda da je on bio toliki čudotvorac da je oterao sve zmije i sve loše sa tog ostrva jer je to bilo pusto ostrvo kao divlje i on je napravio manastir, zamonašio se on, zamonašio mnogi druge koji su došli, muškarce, i počeli su tu da žive, proizvode vino, proizvode med i proizvode od lavande, znači gajili su lavandu i tamo i sada postoji, proizvode razna ulja, mirisa od lavande i tako. Ovde ribe ima koliko hoćete, ribljih restorana takođe koliko hoćete, sve vrlo lepo, stvarno, hrana im je super, Francuzi to znaju da spreme, pogotovo to su restorani koji su jako poznati, reklamiraju se na TripAdvisoru i tako dalje, ali imaju dobar rating, jer u principu kod nas u Srbiji, ako nešto želite dobro, da imate kao doktora ili tako zubara, ovo ono, uvek je važno da vam neko nešto preporuči. Međutim, mi ne poznajemo ljude koji mogu da nam nešto preporuče, zato postoje za te stvari review se uradi, recommendation, znači preporuka, i čitamo ovo najbolje preporuke ljudi koji preporučuju neke hotele, ili tako. Sada ću da vas vodim u vodu. Ali se iskreno nadam da mi moj iPhone 7 plus neće upasti u vodu sa ovog selfie stika. Šta bi mi slušalo? Vidite kako je lepo voda. Meni uvek mora da uđe u kadar, jer ja snimam. Šta vi mislite? Stvarno se iskreno bojim. Mogla bi malo da se davim, šta mislite o tome? Znači, sa iPhone 7 plus u vodi, ljudi, ne mogu da verujem da to radim, ali kako ću da se slikam u vodi ako to ne uradim? Da, šta vi mislite? Još malo da pođem. Evo i jedna ribica. Pomerim se da mi telefon upadne u vodu, jer ovo bi bilo katastrofa, imam sve video snimljene na telefonu. ali sada mogla bih da se davim, ali neću. Zato što ne mogu, bojim se za telefon. Voda je pretopla, mogu to da vam kažem, da je fantastična, da je super. A Maja me je jučer mnogo lepo imitirala, zar ne? Ali ona mene stalno imitira, tako je smešna i duhovita da mi uvek umremo od smeha. U stvari, obe smo duhovite, ali ja volim kada se Maja smeje i kad pravi. Joj! Nisam se nakvasila, ali ovi talasi, vidite, malo me drmaju talasi. Sad ću ti slikam. Možemo da igramo dans. Dans u vodi. Kako je Maja rekla? Da sam ptičica, skitnica. Opet supa, opet supa, opet supa, opet supa. Ovo je stvarno, ljudi, stvarno uživanje.